Na Beograd, Knez Mihajlova. Tu se peški lopljava. Kako pevaš? A? Lutko lepa. Kako si lep. Da te čujem. Jeli. Kakav si lepoten. Stidi se sada. Se stidi. Prijatno, sve najbolje. Ćao, Lutko. Atmosfera iz Knez Mihajlove ulicu u Beogradu. A idem na jedan sastanak s jednom gospođom. Ja se treba da skrenim. Ja volim fasade da gledam. Malo ljudi podižu pogled gore po fasadama. Nažalost. Divne fasade koje nestaju. Ajde, ulazimo ovamo. Pozdrav, ljudi. Ha? Ajde, čekaj malo i ovo. Što da ne? Bože, kako volim ove stare građevine. Pogledajte ovo. A šta je to propada? Mesto da se sredi fasada, vi kako je to divno. Nije od početka je bilo... I kakvi divni prozori. Sad gasim, pozdrav.